Ajmo mi ono naše. Ja sam Zoran Kjezić, a ova emisija je u karantinu. Alo, alo, alo. Mislim, hvala. Ali mnogo ste se bre vi osilili, bre. Narod. Daš im segment, to će celu emisiju. I posle se pitate što neki viču na vas sa televizije. Hajde, bre. Ajmo mi ono naše. Ali pravo naše.